Ja sam Nikolinina Lutka, a ovo je video o roditeljstvu. Ćao drugari! Evo, kao što je najavila Nikolinina Lutka, ovo će biti video o roditeljstvu, to jest zahvalnost roditeljima, mojim i svim roditeljima ovog sveta. Zato što su oni odradili sjajan posao. Radili su baš onako kako su znali, sa svojim znanjem i sposobnostima. Tako da nemojte da se ljutite na njih. Mi se često svi ljutimo na roditelje. Kažemo, jao što smaraš, ti mene ne razumeš, pa zar opet to, pa jel moram da ti ponavljam 2 puta i tako. Znate već, ja sam stvarno bila jako drska prema svojim roditeljima u nekim situacijama i jako mi je sada žao zbog toga, evo javno im se izvinjavam i mnogo vas volim roditelji moji, mama i tata. Tako da, znam da će verovatno ovaj video gledati mnogi od vas koji ste možda čak i iz razvedenog braka, znači deca razvedenih roditelja. Možda tata ima neke probleme ili mama, pa vas u svim tim svojim brigama i problemima nekako ne razumeju. A i gledajte samo koliki je tu generacijski jaz. Znači vi nekako ipak morate da se potrudite da razumete svoje roditelje da biste vi mogli da nastavite dalje. Znači radi se o vama. Da biste vi mogli da budete ono što jeste, vi morate da prihvatite svoje roditelje. Jer prihvatanjem svojih roditelja vi zapravo prihvatate sebe. Zato što su oni deo vas. Hteli vi to da priznate ili ne, ili hteli vi to ili ne, oni jesu deo vas. Tako da eto, na primjer, moja mama je nekada, kada sam ja bila klinka, meni čak i branila tehniku. Znači, bila je jako veliki protivnik mobilnih telefona, kompjutera, tako da ja mislim kompjuter ušao u moju kuću tek sa nekih mojih 19 godina. Znači, pazite koliko je to, hello. A danas klinci ne mogu da zamisle život bez kompjutera i danas je to kao što znaš azbuku, kao što treba da znaš engleski jezik, tako je i kompjuteri, to jest internet. Gledam ove klince na YouTube-u i prosto sam fascinirana šta oni rade i koliko su oni već ispred mene. Tako da eto, zamišljam svoju Nikolinu sutra koja ima svoj YouTube kanal ili već šta će tada da bude. I ja joj onda nešto pričam. I ja joj onda dajem savjet. Mislim, ona će reći, mama, daj molim te ne smari. Znači, skroz si staromodna i van ovog vremena, gde ti živiš, WTF, OMG. I tako to. Tako da to je prosto normalno. I ja ću je voleti, kao što će i ona mene. Bez obzira, kada mi bude rekla, ako mi bude nekada rekla mama smaraš, ja ću je razumeti zato što been there, done that, već sam prošla sve to sa svojim roditeljima i tako je sigurno i sa vama, a želim da vas ovim videom inspirišem da vi budete ono što jeste. Da vi živite svoj život, da vi živite svoju svrhu. Vi svojim roditeljima ništa ne dugujete, idete dalje, odlepite se od njih, volite ih, poštujte ih, ali živite svoju svrhu. Što bi rekla Ana Bučević, eto ga! Subscribe-ite se na moj kanal. Ćao!